Često znamo i da preteramo, ne mi generalno, žene znaju da preteraju, pa onda usne izgledaju katastrofa, pa grudi izgledaju neskladno u odnosu sa telom, pa onda hiljadu stvari ima, pogotovo i na javnoj sceni neke javne ličnosti koje su zadnjicu radile, pa su imale neke komplikacije povodom toga. Jel postoji granica tu u celoj priči? Šta je granica? Pa znaš kako, granica nije vezana sa hirurgijom, niti bilo sa čim, nego sa mentalnim sklopom osobe. Tako da je tu najveći problem i onda se otvori najvažnije pitanje da li neko to radi zbog fizičkog ili psihičkog zdravlja. Ja sam pobornik plastične hirurgije i svi znaju koliko ja otvoreno o tome pričam. Međutim, ono što ljude zbunjuje kod mene jeste što svi misle da sam ja sva izoperisana, kako se to kaže, a ja sam na licu samo uradila usne, čak imam polomljen nos koji nije operisan i tako dalje, a što se tela tiče, uradila sam grudi. Znači, ako idemo od glave ka nogama, usne, grudi, tačka. I to je to. E sad, problem kod žene je zato što prvo zbog svoje psihičke nesigurnosti koja je vezana za to da li su ostvarile svoje snove o životu i tako dalje, one te probleme kreću da rešavaju kroz plastičnu hirurgiju, to jest misle da će da ih reše i previše slušaju šta im priča okolina. To da li ti je neko rekao, debeo si, ružan si, glup si, evo kad moram da napomenem, ti to znaš, ja sam na moju veliku žalost bila i ružna i debela i glupa i nesposobna nekim ljudima koji su trebali da budu glavni oslonac u mom životu. Međutim, ja to nisam izlečila plastičnom hirurgijom nego svojim titulama. E, to ja mislim da je glavni problem što ljudi moraju sami sa sobom da kažu dobro, ok, nisam savršena, prihvatam sebe. To da li te drugi prihvataju, ćao, nek prihvataju u svoje kući ili ne prihvataju. I onda odlučiš, kažeš, u redu, kriv mi je nos, nesrećna sam, tužna sam, operisat ću taj nos. I tu se onda završava. To je psihofizičko zdravlje, pogotovo ako se imaju još neki problemi. A ako to kreće, e, vidi, svi rade zadnjicu, idem ja, svi rade nos, idem ja. To znači da ti imaš veliki problem u glavi, jer ti u stvari nemaš sebe. Da. Jelena, tvoje neko mišljenje stav vezan za ovu... Ajmo odmah za početak. Što se tiče rekonstruktivne plastične hirurgije, kod tebe ništa. Kod mene ništa, ali Ljuba je stvarno sve super rekla. Da. Ne znam šta bih dodala. A da kažemo, tako je. Pa da, ali stvarno, kad već danas postoji sve to ima mogućnost, zašto da neko... što kaže Ljubana, uradi taj nos da bi bio srećniji. To je sasvim u redu. Ali ako je to, malo... izvini što te prekidam, ako je to za njegovu sreću, ne za sreću osobe, da, pa pored koja nikala kriv ti nos. Da, za svoju sreću, ali eto, male grudi, to je sasvim u redu, ali treba biti stvarno umeren i preterivati, jer mislim da stvarno devojke dobijaju grublje konture, lice nisu više ženstvene, nisu lepe. Jednostavno mislim da se više unakarade nego što se lepšaju. A ja mislim da je tu glavni problem što, pa bilo je i po medijima, dosta je bilo ovih nekih, pa da kažemo, i skandala i čega sve ne, ovih neki nazovi lekari. Pazi, lekari. Koji su lečili, pa završili, neki su završili iza rešeteka, neki nisu. A tu je zapravo sad novac, to je popularno u današnje vreme ići i raditi te sve. Pa evo, to se onako dodiruje poprilično sa mojom felom. Ja malo volim narodski da pričam da me svi razumeju, ne krenem sa onim fancy izrazima. Svi su sad fitness treneri, svi su sad plastični, ajmo svi ko pečurke, ko oni kiosci pre 20 godina. I pevači. Svako i pevači. Mislim, to je tragedija, ali tu je jedan mnogo veći problem. Zakon im dozvoljava. Da. E, treba neko ko piše zakone da napravi to, da ožeži onako po robiji, pa da nauče ili ožeži po džepu, još delotvornije. Zašto? Zato što, na primjer, evo, ja sam nutricionista koji je napravio svoj lični program, Perfect Shape program, jedan od najjačih programa na svetu. Ja stojim svojim imenom, prezimenom i svim vrstama odgovornosti, materijalne, krivične, kakve god imaš, iza mojih klijenata koji rade ono što sam ja rekla. Ja imam ljude koji su bolesni od kancera, ja imam porodilje, ja imam dojilje, ja radim sa malom decom, ja radim sa dijabetičarima. I zamisli, ja sad kao neki priučeni budaletina, neko, ne, ti jedi ovo i čovek, ne daj Bože, umre, završi u bolnici. I šta bude, kao, izvinte? Pa nema izvinte. Isto kao dotični koji su prozivani po novinama, neću ni da im dajem reklamu, kvazi hirurzi, koji nekoga unakaze. Ali, sad idemo opet malo korak unazad. U Srbiji svi bi nešto ako može za džaba. Da. E pa ne može za džaba. Za džaba dobiješ neškolovanog hirurga, za džabe dobiješ lažnog nutricionistu i veliki problem.
ja imam puno klijenata koji dolaze upropašćeni psihofizički. Dali pare, izgubili vreme, radili nešto, suma sumarum, krompirić rezultat. Ništa, da. Uništeni psihički. I onda ja sam tu i psiholog, i psihijatar, i nutricionista. I krvna slika, ili ne daj Bože svašta. Katastrofa šta im naprave. Ja stvarno imam ozbiljno bolesne ljude. To nije zezanje. Da, da. Imam ljudi sa hemoterapije. To su znači ljudi koji nemaju ni imunitet, nema ništa. Znači, to je čovjek kog možeš da oštetiš ovako, za jednu sekundu. E, to je ovdje problem što mora da se napravi neki zakon gde će lepo odgovarati debelo osobe koje se zezaju po bilo kojem pitanju sa tuđim zdravljem, izgledom ili nešto. Ja mogu samo zamislim onim unakaženim ženama kako je njima, ne samo kad se pogleda u ogledalo, ona ima svoju sliku u glavi kad spava. Ona ne može da se probudi srećna. To se reflektuje na decu, na porodicu, na posao. Na ceo život, ma naravno. Znači, upropastio se život. Ali je i pitanje gde je njena odgovornost. Jer nije logično da ti možeš da odeš za 500 eura da uradiš operaciju koja košta 4000. Ne može. Završena priča. Znaš šta je, razmišljaju, vjerojatno možda nisu toliko popularni, možda još nisu digli cenu, možda... Ne može, Ivane, neke stvari koštaju. Samo anestezija, dobra, i anestezijolog koji je pravi, ne napravi se anestezija, sama kupiš u radnji, košta 1000 eura. Kako onda može operacija gde ti ideš u anesteziju da bude 500? Znači, računica nula. A gde je hirurg, gde je pomoćnik, gde je materijal? Da. Sve košta. Znači, treba malo i ljudi da se ozbilje, da ne trče ko telad pred rudu. Ako si imali kriv nos i male grudi, 20 godina neće umreti za 2 meseca dok nađu pravog. To se lepo studiozno malo ispita ko gde radi, vidiš svoje mogućnosti, možda malo treba sačekaš da uštediš, platiš dobrog lekara i završiš. Ja sam, nažalost, ja sam 5 puta operisala grudi. Zato što sam 2 puta, ja bila budala koja otišla kod čuvenih lekara, pa problem. Ali ja nisam njih optužila iz razloga što sam ja videla milione njihovih dobrih radova. Nisam ja otišla tek tako. Svaki lekar u životu je imao peh. Ja sam njima rekla, ja ne kažem da ste vi loši lekari, ja kažem da ste mene loše uradili. E, ali tu su postojali neki dogovori, pa smo mi došli do toga. Jeste. Mislim, dobro, ja sam htela malo i da menjam veličinu i tako dalje, ali to što nije valjalo, nisu bila neka kriminalno oštećenje i tako dalje, ali sam došla studirajući ko je definitivno najbolji, do doktora Piščevića, koji je sve te greške svih doktora ranije ispravio. I košta. Eto. I sad sam mirna, hvala Bogu. Znači, evo, pre 2 godine kad sam to uradila, ja više nemam nikakve prohteve. Eto je ono što si pitao gde je granica. Da. E, a sad ovaj, kad smo pričali o ovoj temi, meni je sve vreme pred očima, da li to možda što je možda moj mozak malo onako bolestan ili šta je u pitanju. Ajde sad da vas pitam, koja je po vašem mišljenju najaktuelnija tema ili o kojoj se najviše priča, o kojoj se najviše komentariše zadnjih nedelju, 2-3 dana. Ajmo anketicu. Pusti nju neko na kaži. Ne znam, ja ne gledam televiziju, ne čitam novine, ne pratim ništa. Ja nemoj, ne. Ne znam, ja kuvam ručak, čuvam dete. Aha, ali ovako uđeš, na primjer, na YouTube ili... Ona čuva mentalno zdravlje. Koje vesti ti prve iskoče ili kad uđeš kurir ovako pa listaš? Čega ima najviše? Izađu mi moji kaveri novi koje sam radila, to ljudi što me šeruje, ja to repostujem i to je to. Ne znam, stvarno ne znam. Ne pratim života mi moga. E, onda ćemo da ti objasnimo. Devojka ima malu bebu, pod jedan. Znači, doća, čita novine, nema vremena, niti je padna pamet. Ja gledam malo crtače i tako to je. A Ljubo, kad si ti u pitanju, znam da tebe interesuje sve baš kao i meni. Čisto eto, onako. Jo, ja sam stari udbaš. Što se kaže. Pa znaš kako, nažalost, nisu lepe teme. Ja volim da mene iskače lepo, ali vidim sad svi nešto kao neka elitna prostitucija. Samo mene zanima, pošto evo sad se ja osjećam glupo, što ja ne vidim ništa elitno u celoj toj priči. Mislim, dnevni je termin, pa ću biti fino. Prostitutka ko prostitutka. Šta je tu elitno, bre? Šta? Jel ta elitna nešto radi drugo što ne radi ova? Za mene su to jeftinoće, nakaradne žene, spodobe mentalne i osobe koje nisu sposobne ni za što u ovom životu. Ja znam da većina kad ih napadneš kaže ja mogu da radim što hoću. Ne možeš, draga. Da si mogla da radiš što hoćeš i da možeš da radiš što hoćeš, ne bi bila to što jesi. Prema tome tu se svaka priča završava. Treba da nabiju glavu u kesu, da razmišljaju kako je njihovim roditeljima,
da se zapitaju sutra kad budu, ako budu imale decu, kako će biti toj deci, kako njihovim bakama, dekama. Ja. Mislim, ja, hvala Bogu, nikad nisam imala ni slično tako, ali mene kad su napadali u novine za neke gluposti, moja baba htela da umre, jadno. Ko dira njenu unuku, njenog šampiona, da, familija, neko napisao sam glupa i ružna, sataš. Kako, odakle im pravo? Da, familija to mnogo ličnije doživljava od samih aktera o kojima se... A vidim da te prozvane osobe uzmu da se brane, po meni, bolje da se ne brane. Ukopaše se, nikad gore, sedi, čuti, bar u Srbiji se zna. I svakog gosta 3 dana dosta, i svakog čuda 3 dana da. Dosta. Čuti, proći će, doći će druga budala, doći će druga afera, idi tamo ako može nešto da ispeglaš, pegle, mada od toga peglanja nema, ali je meni to jezivo da to bude onako u centru. E, ali znaš zašto? Zato što se sve češće pojavljaju neka imena koje su umešane u priču. Da li kao, da kažemo, Makroj ili kao osobe koje su osumnjičene da se bave tim najstarijim poslom. Za neke, bar ovako kad pričam sa ljudima, kažem, ma, za nju se znalo, za nju se pretpostavljalo, ali onda kad se pojavi neko ime za koje oni, da kažemo, nisu pretpostavljali, to već izazove onako ozbiljnu pometnju. Kod koga izazove? Mislim, meni je to smešno zato što sam ja staro dete Beograda. Beograd je prćija jedna najobičnija, tu se sve zna. Da. Znači, postoje javne tajne. E sad, što je opet u Srbiji sve tamte za vamte, znaš, pa će ovaj jedan da ćuti da krije tamo da bi ova neku uslugu napravila i to se sve vrti u nekom čarovnom krugu. Ova neće napadne onu da ova ne ofira ovu. Znaš, meni je to kolektivni blam. Mm-hmm. Eto. Ali jeste strašno to što se spominju, mislim što se spominje ta fela u svim mogućim sferama, ali je to opet neki mnogo veći psihološki problem zemlje Srbije gde je najbitnije da si poznat, nije bitno po čemu, samo da ti imaš jedan člančić u novinama i ona kako umeju da kaže bitno da mi slika lepa. Da. Pa ja mislim da ne može da ti bude slika lepa ako piše ispod prostitutka. Meni ta slika ne može bude lepa. Bolje mi stavi majmuna nekog i napiše vidi majmun skuvo kafu. Ja bih rekla, ja, bravo. Znaš, ono kao majmuna naučio. Ali to ti je ovde malo, možda ja preterano detaljno gledam, ali srpski problem želje da svi budu poznati po nečemu. Ja, tvoje zanimanje pevanje, sve češće bude, na primjer, sad kad je bila ova afera, eto, imaš dete, pa nisi ispratila, sad ti je Ljuba onako lepo objasnila šta je sad tu aktuelno. Kažu, ko ne zna šta da radi, on ide u pevače. Često reality učesnici koji su bez zanimanja, kad ne znaju šta će da rade posle reality učešća, idu u pevače. Ili fotomoda. Pa to, ali mi je neko... Fotomodel u zagradi prostituta. Ali si se negde hvataju za to pevače. Jer smatraš da vam je generalno malo profesija ugrožena u tom smislu da svako može danas da se krije iza zanimanja pevača? Bilo da je u pitanju reality učesnik koji ima neke druge namere, ne zaista da sedne, da uči pevanje, da se posveti tome, ili čak ove, kažemo, gospodarice noći koje kažu pa pevačica, umetnica. Ne znam, ja to ne doživljavam tako. Mislim da meni ne može niko da ugrozi posao. Da, mislim, njima ako znači da se kriju iza toga, meni je to sasvim okej. Nek radi ko šta hoće, ali mislim da ona ne može nigde da ode da odradi neku tezgu, svirku ili da nastupi negde. Znam, mislim da takva osoba tebi da kaže dobar dan, koleginice, kako sam? Dobro, pa šta? Pa će ja, kolegin, pa šta vam mislim? To ne smeta, baš me briga. Ne, ali znači što je u pravu je, zato što osoba koja zna koliko vredi, njoj su... ti prolaznici koji sebe nazivaju nečime smešni. Znači, to je ono kao, ona će se nasmeje, važi, ćao koleginice i onda i ono kao, šta drugo kaže? Pa šta da kažem? Ti ćeš da živiš 140 godina, tebi ništa ne tangira, ništa te ne nervira, ništa te da. Pa ne znam, zato što, znaš, mislim da su mi deca starije ili da sam, znaš, nekako druga, možda bi ja to sve i propratila pa bi znala, možda bi se i nervirala, mislim, ali nemam razloga, jednostavno zato što ja radim svaki vikend, imam svoj posao, porodicu, sve mi je, hvala Bogu, dobro i što onda da... Hvala Bogu, živo, zdravo, teta Pera umre. Teta Pera umre. Nažalost, bit ćeš prinuđena da pratiš iz razloga što te stvari... Dobro, deca kad porastu, obe su devojčice i onda vratno će biti drugačije. Za sada sam mirna stvarno. Na taj način se nasilno postavljaju neki standardi pod znacima navoda koji su apsolutno neprihvatljivi normalnom svetu. Znači, ti ovde kad otvoriš novine, to su takvi hvalospevi o tim kraljicama noći, ajde da im damo neko umetničko ime. I onda
ne može se zahtevati od devojčice koja ima 10 i 12 godina da ona može, jer nije sazrela toliko, njen mozak još nema ni desetinu informacija koje će imati za ceo život. Da. Ti ne možeš od nje da očekuješ da ona kaže, ja, ma de, vidi ovo foliran, da znam ja iz realitija ili ovo ili da. Ono. Nego će bude, jao, kako je njen život lep, samo zato što eto tu na toj naslovnoj strani ja idem da radim što i ona. Da, da, sad, da. I onda ćeš... Ti ako nisi upućena da to sasečeš onako grubo na vreme i da odstraniš na fin način, zato ja ljudima kažem, evo i sad ću iskoristim priliku, gurajte decu u sport. Sportisti su posebni ljudi koji imaju posebnu vrstu razmišljanja, gledaju svet drugačijim očima i sa takvom decom 50% problema otpada. Ne zanima ih ni noćni izlazak, ne zanima ih ni ko je tu aktuelan. Trening, škola. Nema nervoze i stresa. Se. Bravo, svi su ladovina i glavni cilj u životu im je da ostvare svoje snove koje znaju samo sportisti. Znači, niko ne ume da opiše osjećaj kad svira himna. Znači, kad ti stojiš i kad znaš da si uradio nešto za svoju državu i svi stoje mirno i svetski zvaničnici i tako dalje, to je nešto što mi, kažem, mi ili meni je svirala pa jedno 40 puta do sad. Znači, to vaša deca, evo kažem sad svima, treba da dožive. Ne trebaju da doživljavaju splavove, da ih bije neko, da ih manijaci napadaju, da se pitate gde su i šta su kad su na treningu i kažu da su na treningu, verujte mi da nigde drugde neće biti. Tako je, svaka čast.